Vidim kako ste pomešali. Stojiću, ako ti dođem u ulicu, ja te pojim ko pičku, marš u pičku. Alo, mali! Dobar dan. Čuo sam da prodajete svinje. Odlično ste čuli, da. A odakle ste vi? Ja odakle sam? Da. Sa Meseca. A s kojeg mjesta? Kako sa kojeg? Odakle ste, iz kojeg grada? Iz Šapca. Iz Šapca. Ali živite u gradu ili u selu? Jest. Koliko je cijena 2-3 praseta? Pa koliko vi imate kila, sad zavisi. 89. Pa vi ste onda već svinje, niste više praseći. Pa ti si govedo. Jel? Smanjite, koji se javljaju. Dobar dan. Dobar dan, Treba da istovaram ovdje kod vas u silos. a ko je to? Pa ko je kamion džija? Pa šta je, otkud vikendom i otkud večeras da istovaramo, ne radi večeras. Sada gazda mi je rekao da dođem. Ima neki pšenico. Pa ne znam sutra, brate, ali sad ne radi ništa. Ne može sutra jer ja ne radim u nedjelju, samo subota do 2. A druže, ne radi ova. Firma Kako ne je? radi. Kako ne radi jer ja sam tu došao sa plavi kamion, hoću da istovari. Znači otvori kapija da ja uđem. Ne mogu ja otvoriti ništa. Molim vas, zvaću šefa. Samo zovite vi, ja ne mogu ništa, nemam ni vage, nemam nikoga. Reći ću da pijete alkohola tu u kabina. A ko je to, zeza se? Ko vas zeza? Ko me zeza? Aj, čao. Alo? Da, recite. Pa, su te svinje iz Vijetnama. One su iz okoline Užica, zato se i zovu vijetnamske svinje, ne? A jel pričaju vijetnamski? Samo kineski. Ciganski nagađe, tu i tamo. A koliko razvijaju u brzini? šta rade? Koliko razvijaju u brzini? Pa da ti kažem, nisam merio. Trebaju mi za trke. A za trke? Da, A gdje ste trke održali? u Šapcu. A u Šapcu? Da. Onda će vam dobro doći. Evo, su jaki, pošto treba da ih... Trebam da ih ja... Da li slagao možda? Koji Milan? Milan, vaš roditelj, jeste vi Miloš? Da. Pa o čemu se radi? Odakle ste vi, molim vas? Samo mi sad nije jasno. Ja iz Pančeva. Jer, Ako vam treba. pa treba mi Miloš, rekao mi je Milan da vama ponudim prasiće. Sad su narasli, imaju po 23-4 kile, pa dogovorimo cenu. Pogrešili ste broj. Pa sad ja njega da zovem, ne razumem. Pozovite, ali ovo je pogrešan broj, ali nikako. Da, jasno. Znači dobili smo pogrešan broj. A možda koga smo tražili. Imamo mi svašta, što god tebi treba. Pa meni treba golf onaj dvojka. Jeli treba, i zadnje sedište ti treba, jeli? Da, ali da je prostrano. Ma to je neka baba spusti. Ko je to s tobom, kome si me pustio to? I jedan čika. Čika? Koliko čika godina ima? A taman koliko i ti. Pa nećemo se sad vređati. Jeli? Da.